U nastavku emisije imamo jednu jako interesantnu gošću. Ona je kao mala sanjala velike snove, kao velika počela je i da ih istvaruje, danas je ona poznata, crossover pijanistkinja i Baha, Šopena, Mozarta, Rahmanjinova izvodi u neobičnom trap i dance aranžmanu. I ovih dana ona promoviše Rahmanjinova baš u tom aranžmanu i novi single Confusion. Adriana Arlen, pijanistkinja, je pripremila i došla da pričamo o njemu. Ona je moja gošća. Dobar dan, dobro mi došla. Ovako se nađemo na pola puta. Dobro vas našla. Izvoli. Ja sve vreme jutro dok najavljujem, iščekujem da ti dođeš u ovaj studio i da čujem tu neobičnu fuziju. Kako je to uspelo? Mogao sam da zamislim klasičnu muziku u pop aranžmanu, ali u trap i dance baš i ne. I kakav je taj aranžman? Je li osvežavajući ili zbunjujući? Pa sada i jedno i drugo, mogu da kažem. Meni odgovara fantastično. Zapravo, zaista je interesantna kombinacija trap, dance i Rahmanjinov. Međutim, Rahmanjinov sam po sebe dozvoljava u neke kompozicije jako veliku igru. I eto, ja i moj producent Denis smo napravili... Vi ste se poigrali? Poigrali, pa kao i uvek. I ispalo je zadovoljavajuće. Da, ispalo je fantastično. Dobro, ajde prvo da sada kažemo, pričamo o ovoj zanimljivoj temi, ali da kažemo nešto i o tebi. Ti si muzičko obrazovanje stekla u Makedoniji, tamo si rođena, je li tako? Tačno, da. Dobro, školovala si se u Švedskoj i gde si zapravo videla da može doći do te fuzije? Još dok si bila na ovim prostorima, kad si se školovala? Pa ja sam to zapravo videla i dok sam bila u srednjoj školi u Skoplju, u muzičku srednju gimnaziju. Pa ja mislim da je to počelo odavde. Vi ste imali čak i neku srpsku pijanistkinju koja radila te neke aranžmane davne, 90. čini mi se. Onda je došao Maksim Mrvica u Hrvatsku. Onda su došli tu čelos. Tačno. Znači, nije ovo sad nešto što sam ja izmislila. To je zapravo neki trend koji traje zadnjih par godine intenzivno. To što je lijepo je što intenzivno evi mladi muzičari pokušavaju da zadrže i da promovišu svoj instrument što više, samim tim što kombinuju tu klasičnu muziku. Možda malo teže ide sa klavirom, moram da priznam. Što je, ali se on najteže uklapa u taj aranžman? Ne, zbog masovnost, zbog to što... Ja sam mislio zbog prirode instrumenta, pa je najteže njega utopiti u takve aranžmane. Nije, naprotiv, najlakše je njega, međutim, što se tiče nastupe, što se tiče spotove, cijel taj transport, cijela ta organizacija otežava. Zato, mislim, čini mi se da je to najviše promocija ove zadnje godine i dobijaju gudački instrumenti baš zbog te razloge. Da. Ja inače jako volim i violinu i violončelo i ovo što rade tu čelo. Recimo, meni su oni bili najinteresantniji kad su se pojavili. I imao sam priliku da sad ne hvalim da ih slušam, još dok nisu ni bili poznati u Rovinju pre nekih 10-12 godina. Ali mi je jako drago da to što oni rade i to sad što ti radiš, da to doživljava jako jednu veliku dozu popularnosti. Pogotovo što to rade mladi ljudi, kakve si ti. Jer danas mi, evo i malo pre smo pričali o toj temi mladih, i nekako danas mlade je jako teško zainteresovati za bilo šta. Jako ih je bilo teško zainteresovati za klasičnu muziku. A to je njima nekako mnogo daleko, s obzirom na današnje trendove u muzici kakvi su. I je li ovo recept da se oni približe? Pa ja pokušavam, ja se nadam da je recept. Ja se nadam, znate kako... Čak i mi moramo, klasični muzičari, da pratimo trendove ukoliko, evo, sad iz neke pedagoške perspektive, ako bi želeli da... Stvari mora da se mijenjaju, promjene mora da postoje, htjeli mi ili ne. Naravno da vrijednost te klasične muzike koja je započela je pred 200-300 godina, naravno da se zadržava i sve teže u većim, u širim masama da se to zadrži.
Naravno, uvek će da postoji određena publika koja će da voli tu klasičnu muziku. Međutim, meni je cilj bila da što više mladi i onda sam došla na ideju da mnogo mladi sad koji rade to zapravo i rade coveri, čak nije ni na klasične kompozicije, nego na popularne pop-rock pesme. Ja to, dobila sam puno, eto tako, prijedloge, međutim, meni se to ne dopada. Što? Pa što, zato što opet zaboravljamo klasiku, jer tako? Znači, nije to poenta. Cover može da odradi svako. Imate sad i stotine aplikacije na koji može da naučite da odsvirate na klavir jednostavne melodije. Tu je kompjuter i sve to. Međutim, da uklopite, da pokažete i virtuozne strane, da pokažete i taj talenat za aranžman. Svu tu žirinu i bogatstvo toga što posebe. Naravno. Onda to zahteva i obrazovanje i trud i puno vežbe. Htjela sam da zadržim klasičnu muziku ili da komponujem moju filmsku muziku. Znači, to su te dve stvari koje sam htjela da zadržim, zato što ovo već sve drugo se radi, ipak to nije taj izazov. A kada pričamo o tome da je klasična muzika strana mladima, daleko od njih, koliko su tome doprineli sami umetnici, ta elita koja se oformila oko te ljubitelja klasične i muzike i izvođača? Koliko su nekako se sticalo utisak da se u prošlom veku, da su ti ljudi nekako sami sebe izdvajali od ostalih. I evo, to je negde posle tog dugog perioda možda i došlo na naplatu da vi jednostavno nemate publiku za takvu vrstu muzike. Jesi tu pravo, malo da ti kažem. Jeste, ima i toga. To mi se... Od uvek sam bila protiv toga, ali mislim da i sama publika je skeptična kad se kaže klasična muzika. Mislim da samo kažete klasična muzika i onda ljudi imaju predrasude da mora da ima neko predznanje u vezi te muzike, što zapravo i nije tačno. Međutim, i društvene mreže su to, to ne smemo da zaboravimo. Danas i ne postoji klasifikacija, ne postoji izbor, nego danas imate iljadnice kompozicije, artisti, izvođači koji svakodnevno stotice pesme se izbacuju, da li na YouTube, da li na sve ove... Ta hiperprodukcija izlazi... Naravno. I onda vi, naravno da 80% od sve informacije koje primate su nepotrebne za nas. I mnogo je teško da se uoči zapravo šta je ono kvalitetno. I vi treba samo da tražite, pa onda da znate. Ali da li uopšte i treba da gledamo šta je kvalitetno? Zar muzika je umetnost i ona svakome treba da prija i onako kako je on doživljava, da se u skladu s tim i osjeća. Naravno. Dakle, i ovo što si rekla malo pre, treba da imate predznanje o klasičnoj muzici. Ne, ljudi misle. Misle da treba da imaju predznanje. To je predrasuda. Zar ne bi bilo dovoljno samo da prepoznam, e, ovo mi se sviđa, ovo ću da slušam, ovo me ću da uživam, ja ga razumem na svoj način. Pa tako i treba da bude. Evo, zapravo, to sam i ja uradila. Znači, Rahmanjinov u ova Confusion sam ga doživjela na ovaj način. Koncert broj 3 je jedno od najteških dijela, sad ne znam koliko, znaš, se smatra za jedno od najzahtevnijih virtuoznih dijela u klasičnoj literaturi, klavirskoj. I predstavlja izazov. Čak i sam Rahmanjinov dijelo koje je napisao za taj pijanista, sam pijanista nije ga odsvirao. Aha, onda je zaista komplikovano. Međutim, ja sam izdvojila, naravno je težak za slušanje za oni koji ga nisu slušali prethodno i traje zapravo naravno mnogo dugo. Međutim, ja sam izabrala ona prepoznatljiva njegova tema i melodija koji pokazuje, aha, sada je to Rahmanjinov. Tako da evo i moji učenici, studenti koji slušaju, ja prvo njima pustim. I onda ajde kad radimo recimo muzičku istoriju, ok, Rahmanjinov, romantizam, šta ste sad čuli? I to je to, to je dovoljno. Da, pa dobro jeste. Da. Ti si svoju popularnost stekla na starom kontinentu i jako je važno u ovom razgovoru, neću te pustiti da odrežno pomenemo da pomenemo si sarađivala sa dobitnikom Gremija. Jeste. O kome se radi? Radi se o Diesel, on je zapravo producent i dobio je te 3 Grammy Awards. Sa njim sam radila ovaj božićni prošli, božićni single What Child Is This?
On je izrazio želju da sarađujemo, da peva u pesmu i nadam se da će ta pesma da dobije i mnogo više reklama ovde. Možda zapravo samo zbog jezika, zato što na engleski pa na Balkanu nije dobila toliko na popularnost. Međutim, ja ne odustajem svaki Božić, svake nove godine da promovišem ekstra tu pesmu. Dobro, i reci mi za kraj, kakvi su ti planovi? Šta ćeš dalje? Koga ćeš dalje da spojiš u ovo nespojivo? Dalje ću da pišem moju filmsku muziku. Dalje ima puno toga. Idemo korak po korak. Naravno da su nastupi, naravno da su koncerti i nadam se da se vidimo sljedeći put za jednu takvu priliku. Da, ovdje su ti vrata uvek otvorena i ja želim upravo da se odjavimo, da čujemo bar 20 sekundi ovoga što je Andrijana napravila, što mene intrigira cijelo. Nisam mlad, ali me je zaintrigiralo sve o čemu smo pričali. Nije ni to poenta. Mnogo ti hvala. Hvala ti što si došla u Rano. Hvala.